Ja sam se mlada udala, 17 godina sam imala. Došla sam ovde, ali nikog nisam poznavala, samo muža. Ni zave, ni deverovi, ni jetrave, ni svekra, nikoga. Mnogo je bilo teško za mene. Jednom trenutku sam rekla sebi šta sam ovo uradila. Ali šta ćeš, udala sam se i mora tako. Tako je i bilo. Moralo je da se poštuje, kako da ti kažem, ono gde odeš, više se ne vraćaš. I onda vremenom sam se posle navikla. Nisam imala nikoga tu kod mene, samo svekra. Nije imao niko ni da mi pokaže ni kako se živi, ni kako, šta oni zahtevaju, kako da im spremim ručak, kako da im sredim. Ali ipak ja sam ostajala sama i nalazila se. Vremenom zave bi došle, pokazali bi mi nešto, ali to je sve kratko. A oni su radili, svekari i muž su bili non-stop u radnji. Ta su radili bojeđiski i samo bi dolazili na ručku. Svekar bi dolazio, imao je neki svoj ritual, dolazio je popodne da se rano bi ustajao, otvarao radnju, a onda bi dolazio popodne da se odmori, da ruča i opet da se drugo delo obuče, da se dotera ponovo. Znao je čak po 2-3 puta da se u toku dana obuče, promeni garderobu i da ode u radnju. Tako je bio, stvarno je bio gospodin čovjek. I mene je zavoleo i mi svi samo nas troje. Voleo me isto kao svoju decu. I ja sam njega poštovala. I isto kao svog oca. Možda i deda, eto, bio bi možda deda jer mi otac bio mlad. I vremenom do mene je bilo teško zato što su ovde farbali u blizu kuće i ja sam morala, imali su radnici i morala sam da spremam doručak, ručak, kafe, da im izne. Svake subote i nedelje za vreme vikenda su oni to radili. Ta se pređe donosila iz radnje, ne obojena, a onda obojena nosili su i taksi, tad nekad onda, tad je kad sam ja došla, imao je prevoz, a on kad je već to bio, moj svekar radio, tad sigurno nije bilo, nego su bila ona ručna kolica, onda su imali ljudi koji su im to radili. Oni su uvek imali radnike, nikad oni sami nisu farbali. Moje zave su isto to radile i one su pričale, ali to je bilo u radnju da se složi pređa, da se odredi čija je, po onoj vizi kad bi došli po tim brojevima nekim koji su stavljali metalne na te pređe, onda bi one te posledno i kad bi bio pazarni dan u torek i petkom, tad su se izdavale te pređe obojene. Ja to tako, onda vremenom sam se upoznala čoveka Zija, mog muža, nisam poznavala dovoljno dok sam upoznala. Posle, zavolela sam ga i posle godinu dana rodila sam blizance, sina i čerku. Tad je bila neka najveća radost i za mog svekra i za celu njihovu porodicu i moju normalno. I ja sam najstarija dete mojih roditelja. I svekar je tad davao muštuluke kad sam ja rodila blizance. Voleo je mnogo, tu je sa nama živeo. Bio je jedan dobar čovek, nije bio dosadan, znao je sebe da ceni, znao je, imao je svoj ritual i hranu isto što je jeo, čuvao se, jer je bio šećerar. Ja sam znala neke proje, kad sam ja tek došla, znao da mi staviš jednu proju koju ja uvek jedem, kakva to proja, kaže, ima recept, još tad, još 76. Ima recept koji reći će ti, kao druga, znaje moje jetrove, kako se sprema, pa ćeš ti i tako. Kad se mnogo radilo, kako je to izgledalo ovde? Ovde je bilo gužva, cepkala se drva, zalagala se kazani, morala je voda da se ugreje na 200 stepeni, 30, šta znam ja koliko, i onda tad bi oni radnici tu određivali boje, na primjer jednu gomilu crvene, jedne crne, zelene, razne, za ćilime, za prepredi, za prsluke, džempere, onda čarape, šta znam ja. I onda bi oni sve to odvojili tu po dvorištu u bojama, koje je i prva boja koja ide, to je crvena. Jedan kazan je za crvenu, jedan za crnu, drugi za neke svetlije boje. Tako da bi oni
3-4 radnika bi svaki za po jedan kazan i farbava gužva. Prljaština je bila zvano velika, nosila ona boja je, ona leti i onda je sve se na grbi i potom ja to moram da perem, da čukujem. Eto tako, težak je posao, taj zanat je bio težak jer je to sve na snazi bilo. Morali su da prevrću tu pređu u ovim kazanima i treba da vri nekoliko sati pa da se dok ja nupije ona boja što znam ja i ona kiselina i onda da se stavlja u centrifuge i da se suši i da se kači. I tu su imale neke kao, oni su zvali to lenge, gde se kačila obojana pređa. Onda se posle kad bi se obojila odnosila u radnju i tamo bi se sortiralo i spremalo za da se izdaje.